Čestite moje porodici slavu, nedostaje se vas puno i nadam se da uživate. Bako, mama, sestra moja Ađeđa, tetka, svi, volim vas Pujka, Ujna, Mašo, volim vas puno, nedostajete mi. I moja kumi Jovan isto čestita slavu. Ja mislim da treba da šetnemo, da jedemo i da se zajebavamo, brate. Ne da se svađamo, majmo, prijebemo priču. Ne se svađamo, šedi. I sve glasače da ne glasu subotu za Vere, hvala. Mogu samo ja nisam bila tu. Srećna slava svima koji slave. Srećna slava Slobinoj porodici, pošto ja sam bila mi loš, nisam mogla da ustane malo pre. I naravno svim ukućenim, onda ne znam tačno, ne mogu više da pohvatam kome je slava. Da slavite u miru i veselju i da zaboravite ovaj blam koji se desio ovde. I to je to. Volim moju porodicu i sve najbolje.